I veliki pozdrav svima, moje ime je Aleksandar i u današnjem klipu menjam kuler u napajanju. E sad, zašto ovo radim? Jednostavno, napajanje je dosta bučno, meni lično, a ovo ugrađujem u jedan računar koji vlasnik zahteva tišinu, jel? I odlučio sam da promenim kuler. Zašto? Zato što podmazivanje ne vredi, kuler je neki nekvalitetan unutra, a ja ću baciti u njega X-Silence kuler, koji je ono poznat po tome kao tihi, i tako da vidit ćemo koja će biti razlika.